Recimo, za koju zonu, jel? Poštovani predstavnici medija, dobrodošli na konferenciju za novinare opozicionih odbornika Skupštine grada Kragujevca. Na današnjoj konferenciji bavit ćemo se temom izveštajem u stvari komisije ODIR-a, takođe preporukama Evropskog parlamenta i Evropske komisije u vezi izbora u Srbiji i kakve to reperkusije može imati na Kragujevac, na sam izborni proces koji se dešava u Kragujevcu i šta ćemo kao opozicija tražiti u narednom periodu. Prvi će vam se obratiti iz stranke Zajedno, gospodin Marko Barić. Izvolite. Dobar dan svima, uvaženi mediji, uvaženi kolege, uvaženi sugrađani. Nova snaga Kragujevca je danas stala uz ostatak opozicije kako bi ukazala na nepravilnosti koje su se odvijale u toku biračkog dana, odnosno dana glasanja. Jasno je da je bilo nepravilnosti na svim nivoima, pa i u Kragujevcu. To je jedan od razloga zašto deo naše koalicije nije prisustvovao konstitutivnoj sednici. Biračka volja građana predstavlja stub demokratičnosti jednog demokratskog uređenog sistema i mi ćemo čvrsto stajati u njenu odbranu. Verujem da do nepravilnosti koje je došlo kako na teritoriji grada Kragujevca, tako i u ostalim gradovima, pre svega nepravilnost je došla kroz organizovani upis birača u birački spisak iz gradova u kojima se izbori nisu dešavali. Siguran sam, to predstavlja grubo kršenje rezultata lokalnih izbora i siguran sam da svaka opoziciona lista, pa i lista Nova snaga Kragujevca bi danas imala više mandata u Skupštini grada nego što ima sada, da je sve bilo regularno. Vrlo verovatno bi ovi ljudi iza mene zajedno sa mnom preuzeli vlast u gradu, što bi dovelo do smene trenutne vlasti. Shodno tome da uslovi nisu bili fair i pošteni, što je suprotno od našeg uverenja kako to treba zapravo da izgleda na izborima, mi se zalažemo za ponavljanje izbora na svim nivoima, pa i u Kragujevcu. Međutim, prethodno je neophodno otvoriti biračke spiskove i omogućiti petu nacionalnu frekvenciju. Hvala. Hvala. Sada će nam se obratiti predsednik gradskog odbora Demokratske stranke, gospodin Ivan Dubljan. Hvala, Bojene. Ambijent u kome su održani lokalni izbori u Kragujevcu i republički izbori pre 3 meseca je bio takav da nedvosmisleno ukazuje da ti izbori su bili neregularni u svakom smislu. Dakle, ono što predstavlja rezolucija Evropskog parlamenta i ono što smo čuli kroz izveštaj ODIHR-a u poslednjem periodu, to odražava zaista realno stanje. Retko kada, čini mi se, da je Evropski parlament tako unisono stao iza neke političke odluke u osudi izbornog ciklusa u bilo kojoj zemlji, dakle u Evropi, na teritoriji Evrope, gde su održavani izbori. Dakle, to nije bilo obojno ideološki. Dakle, jednostavno, Evropski parlament je, bez obzira na to ko je levo, ko je desno, ko je u centru, gotovo unisono osudio način na koji su se održali izbori u Srbiji. To govori prosto o jednoj činjenici da Evropa u ovom trenutku prepoznaje da vlast u Srbiji koristi metode za održavanje na vlasti koje nisu
samo, ne da nisu demokratične, nego jednostavno nisu nešto što treba da bude primer za to kako se u jednoj modernoj demokratiji, kako se u jednoj evropskoj državi može baviti politikom i kako se može zastupati interesi političkih organizacija. Gde je tu Kragujevac u celoj priči? Nije moguće da su izborne nepravilnosti bile u Beogradu, a da nisu bile u Kragujevcu. Nije moguće da je ovoliki broj ljudi angažovan sa svih strana u izbornom ciklusu, da su lokalni izbori organizovani tako da se oni održavaju u polovini države, a da se u drugoj polovini države ne održavaju, a da to nije učinjeno upravo sa razlogom da se izborna krađa izvrši u najvećim gradovima. Dakle, Kragujevac je sigurno jedna od najvećih žrtava izbora koji su se održali u Srbiji, pritome ne treba smetnuti sa uma jednu činjenicu. Izborni rezultat Srpske napredne stranke u Kragujevcu je najlošiji rezultat Srpske napredne stranke na lokalnim izborima bilo gde u Srbiji. To znači da je izborna krađa do koje je došlo u Kragujevcu sigurno imala i najveći uticaj na rezultat. Spreman sam i tvrdim da bi Kragujevac sigurno bio danas opozicioni grad, dakle grad u kojem bi ovi ljudi iza mene vršili vlast, da nije došlo do izborne krađe i do izbornih mahinacija. Ekspertski tim Demokratske stranke je čak gotovo u tačan broj utvrdio broj birača u Kragujevcu koji je u biračkom spisku preko onog broja koji je legalan. Dakle, mi smo došli do broja od preko 2600 ljudi koji se nalaze u biračkom spisku, koji se nikako ne bi smeli naći u biračkom spisku. Istom tom metodologijom koja je primenjena na Kragujevac, kada je primenimo na onu polovinu Srbije u kojoj se nisu održali lokalni izbori, mi vidimo da je tamo taj broj birača manji. Dakle, došlo je do ispumpavanja, tako kažem, birača iz jednog dela Srbije u drugi deo Srbije, u gradove kao što je Kragujevac, kao što je Beograd, ne bi li se namakla izborna pobeda. Mi smo, kao ljudi koji se bave politikom, u obavezi da odbranimo izbornu volju birača. Dakle, mi ovde zastupamo interese ne samo svojih političkih stranaka, mi zastupamo interese svih onih građana koji su izašli na izbore sa nadom da mogu da utiču na izborni rezultat. Sve ono što se dešavalo u Kragujevcu taj dan i tih dana u izbornoj kampanji zaista je prevazišlo mere razumnog bavljenja politikom. Sve smo videli. Dakle, i kupovinu birača, i performanse čitave, sećamo se onih rušenja štandova, sećamo se da policija ni do dan danas nije uspela da pronađe počinioce, ali je zato ovih dana su podnete od strane vlasti krivične prijave protiv ljudi koji su ukazivali na izbornu krađu, a to će biti neka od tema na sledećim konferencijama koje ćemo držati i neću se danas time baviti. Dakle, danas je jasno da su izbori u Kragujevcu bili pokradeni, u najmanju ruku kao i u Beogradu, i zato smatram da ponavljanje izbora u Beogradu nije dovoljno. Ponavljanje izbora mora da bude u čitavoj Srbiji, ponavljanje izbora mora da bude u Kragujevcu, jer ovo što danas predstavlja gradski parlament nije odraz prave izborne volje građana Kragujevca. U tom smislu, i kao Demokratska stranka, ali pre svega kao deo ove udružene opozicije u Kragujevcu, čvrsto ćemo biti na stanovištu da misija odigra misija Evropskog parlamenta, sutra misija Evropske komisije, dakle, ne sme da zaobiđe Kragujevac. Ti ljudi ovde moraju da dođu i da utvrde sve nepravilnosti. Mi ćemo svakako pomoći u tom procesu, ukazat ćemo na sve što smo videli i na sve što znamo, ali jednostavno Kragujevac mora da bude deo celokupnog paketa koji će da jednostavno proizvede nove izbore, kako u Srbiji, tako i u Kragujevcu. Mi jednostavno moramo da odbranimo izbornu volju građana Kragujevca. U tom smislu ostaćemo jedinstveni i drago mi je danas što su se praktično ovde našli i za mene svi politički činioci opozicioni u Kragujevcu, bez ikakve dileme. Oni pravi opozicioni politički činioci i to sigurno govori o tome da nećemo odustati i da će se izbori u Kragujevcu ponoviti pod masu, što bi se reklo, to je obaveza. Hvala. Sledeći govornik, gospodin Boris Kovačević. Izvolite. Dobar dan svima. Mislim da je sam izveštaj ODIR-a pre svega, ali i reakcije u celokupnoj javnosti otvorilo mnogo šira pitanja u našem društvu. Da li su svi građani jednaki u našem sistemu? Da li su svi gradovi jednaki? Ono što bih ja želao jeste da postavim pitanja celokupnoj javnosti, našim portalima, lokalnim medijima,
ali takođe i nacionalnim medijima, pa i novinarima N1 i Nova S, da li se preporuke ODIHR-a odnose na celokupan izborni sistem ili samo na pojedine gradove, u ovom slučaju mislim na Beograd. Da li su izborne neregularnosti detektovane samo u Beogradu ili u drugim gradovima i opštinama? Svedoci smo da se danas govori o novom lokalnom izbornom ciklusu u kojem će učestvovati sve one lokalne samouprave koje, kao i Kragujevac, kao što je trebao da ima izbore na proleće, plus Beograd. A šta ćemo sa Kragujevcem i šta ćemo sa opštinama gde su održani izbori u istim tim neregularnim uslovima? Ono što je izuzetno bitno da naglasimo, pošto se govori dosta i o legalitetu i o legitimitetu, da se formirala vlast u Beogradu, verujte mi, veći legitimitet bi imala nego vlast u Kragujevcu koja pretenduje da vodi ovaj grad. Veći legitimitet. Tesna većina na konstitutivnoj sednici, u okviru koje su odbornici, grupa građana koji su bili opoziciono nastrojeni na prethodnim lokalnim izborima. Ovo je mala sredina, mi se znamo, razgovaramo sa njima. Da ste ih pitali u kampanji, koja je poslednja politička opcija koju bi zaokružili, oni bi rekli da je to Srpska napredna stranka. Danas oni čine tesnu većinu i tu ne postoji ni delimični legitimitet. Pogotovo legitimitet nema prethodni gradonačelnik koji se proglašava za budući gradonačelnik da vodi ovaj grad. Njega su sakrili na listi, građani nisu znali ko je to, kako ne bi doživeli izborni debakl. Znači, ovo nije pitanje sad za jednu ili drugu stranu, već za celokupnu javnost. Šta ćemo sa Kragujevcem, šta ćemo sa Šumadijom? Jer hoćemo sistemski da rešavamo stvari. Selektivne primene i zakona i propisa i preporuka u ovom slučaju ne vode ničem, ne rešavaju stvari. Možda se određena javnost složila, ok, imat ćemo izbor u Beogradu, zadovoljni su jedni i drugi, taj kompromis im daje za pravo da se isključivo bave tim gradom, građani Kragujevca neki odu par puta godišnje za Beograd, neki ni toliko, a svakodnevno ovde žive. I da li ćemo dati bivšem gradonačelniku da sa svojim investitorima nastavi da urušava ovaj grad i žmurit ćemo na to samo zbog toga što ćemo dobiti lokalni izbor u Beogradu? Mislim da to nije u redu i da ova tema vrlo ozbiljno treba da se shvati u javnosti. Dakle, imamo lokalne izbore, hajde da usvojimo preporuke, hajde da usavršimo izborni proces i da lepo svi idemo na lokalne izbore pod istim jednakim uslovima. A ne da naredne 4 godine samo Kragujevac i određene opštine budu taoci ove odluke da se u Beogradu ponove izbori i da se održe lokalni na proleće. Ono što još takođe mislim da je bitno, upravo u ovom trenutku, govorimo o izbornim uslovima, mislim da je ovo pravi trenutak da se govori o promeni izbornog zakonodavstva. Svedoci smo da je loš izborni sistem, i sada je trenutak da se otvori tema o tome. Izborni sistem je loš, u prethodnom periodu je proizvao mnoge negativne prakse, pre svega kupovine odbornika i promene budući da je odbornik vlasnik mandata. Sadašnja vlast se pravda da je to usvojila bivša vlast, koja god je usvojila 2008. godina pre 20 godine, znači mnoge loše stvari su proizvali iz izbornog zakona. I mi ovde želimo da otvorimo tu temu. Pre svega u Kragujevcu, pre svega u Šumadiji. Hajde da pričamo više izbornih jedinica. Hajde da Šumadiju sutra predstavljaju ljudi iz Šumadije. Da imamo posebnu izbornu jedinicu. Dakle, proporcijalno broju stanovnika, 40-40, 50-50. Hajde da povećamo vezu i odnos između birača i njihovih predstavnika. Tako što neće odbornik biti isključivo vlasnik svog mandata i tako što ga neće neke centrale stranaka postavljati visoko na listu. Što se nas sad pričamo u svoje ime svoje organizacije, mi smo za to da govorimo o jednom proporcijalnom, preferencijalnom izbornom sistemu, gde ćemo glasati za jednu stranku, ali se birač opredeljivati u okviru te stranke koji ljudi žele da ga predstavljaju. I samim tim će se povećati taj odnos između birača i njegovog predstavnika, mnogo veću odgovornost imati budući predstavnici i neće se dešavati ono što se danas dešava. Kažem, ovo je jedna od ideja, ali mislim da o tome treba da se priča. O promeni izbornih uslova, ali i o promeni celokupnog izbornog zakonodavstva. Da se on usavrši kako bi prava izražena volja u našim parlamentima bila ono što građani žele. Da me neko ne svodi pogrešno, ja bih stvarno radujem se zbog Beograda i volio bih da oni dobiju vlast onako kako građani žele da imaju, ali hajde da pričamo, evo, mi ovde živimo, šta je sa Kragujevcem, šta je sa svim drugim opštinama. Dakle, ako se čekaju
reakcije državnih organa, vidi se da se ide ka tome, da se usvoje preporuke ODIHR-a, hajde da radimo na tome i hajde da svi zajedno idemo na lokalni izbor. A ne da su nam jedne opštine i jedni gradovi važni od drugih. Hvala. Na kraju ćemo se obratiti Dalibor Jekić, izvolite. Dobran, poštovani mediji. Mi danas s ove konferencije želimo da pošaljemo poruku da kragujevačka opozicija sigurno neće da ćuti, da kragujevačka opozicija zahteva da se izbori u Kragujevcu ponove. Zahtev je potpuno opravdan imajući u vidu sve aspekte i sve ono što se dešavalo tokom izborne kampanje, a i ono do čega smo mi došli u nekom prethodnom periodu, a i ovih dana. Ako se ponavljaju izbori u Beogradu, a ponavljaju se zato što su pokradeni, samo što vlast to predstavlja na jedan drugačiji način, izbori su pokradeni u celoj Srbiji, tako su pokradeni u Kragujevcu, ne u tolikoj, znači možda meri ako gledamo koliko je u Beogradu, jer je mnogo veći broj birača, ali svakako su pokradeni u toj meri da se značajno promeni izborna volja Kragujevčana. Ako uzmemo ukupan broj glasova koji su građani dali u ovakvim okolnostima, u ovakvim uslovima vladajućim strankama, dolazimo do broja od 44.337 glasova. Ako uzmemo ukupan broj ljudi koji su glasali za opozicionu organizaciju, on je u ovim okolnostima 45.402. Naravno, u ovaj broj su ušle organizacije za koje su građani mislili da su opozicione, a sada su trenutno čine vladajući većinu, o čemu mi moramo dosta da pričamo u narednom periodu, kako ne bi došlo ponovo do situacije da građani budu prevareni, da izborna volja bude drugačija. Ono do čega smo mi došli istraživanjem jeste da je preko 150 adresa u Kragujevcu, da preko 150 adresa u Kragujevcu imaju kućni broj 0. Po zakonu o registru prostornih jedinica i adresnom registru to nije moguće. Zna se da je definisano da je leva strana neparna i da počinje sa brojem 1, da je desna strana parna i da počinje sa brojem 2. Ono što smo mi uočili pregledom biračkog spiska jesu velika iskakanja, odnosno nesrazmjeran broj birača na pojedinim kućnim adresama i zdravom logikom se može zaključiti da u objektu od 80 kvadrata ne može da živi 32 ljudi, odnosno da ima 32 birača. To su sve stvari koje jasno ukazuju da je u Kragujevcu došlo do značajne izborne krađe, o čemu ćemo mi detaljnije pričati na nekim narednim konferencijama. I mi evo ovom prilikom, pošto želimo da vidimo da li su institucije u ovoj zemlji slobodne, pozivamo javno tužilaštvo, evo čuli su danas od nas sa naše konferencije, da je preko 150 adresa u Kragujevcu sa kućnim brojem 0, da vidimo šta će da preduzmu. Da vidimo da li će pokrenuti postupke, da li će istražiti i obavestiti nas o tome ko je učinio ova krivična dela koja su u značajnoj meri uticala na izbornu volju i na formiranje vlasti u gradu Kragujevcu. Smatramo da izbori u Kragujevcu treba da se ponove, zahtevamo da se izbori u Kragujevcu ponove sa nekim uslovima koji su mnogo drugačiji i sve ono što je detektovano na nivou Srbije, to se praktično desilo i u Kragujevcu. Znači, potrebno da se birački spisak otvori, potrebno je da se smanji, odnosno da nema nikakvog pritiska i ucena na ljude koji su zaposleni u javnim institucijama i državnim preduzećima, što je takođe navedeno u izveštaju, potrebno su jednaki medijski uslovi, potrebno je da Agencija za borbu protiv korupcije reaguje, jer imamo saznanje da su određeni privredni subjekti u gradu Kragujevcu finansirali kampanju Srpske napredne stranke, da toga sigurno nema u izveštaju koje Srpska napredna stranka podnela o trošenju sredstava u ovoj kampanji. Sve su to stvari koje su u značajnoj meri uticale na izborni rezultat u gradu Kragujevcu i opozicija poručuje pre svega našim biračima. Budite ubeđeni da ćemo se boriti do kraja da se izbori u Kragujevcu ponove, budite ubeđeni da ćemo da se borimo za neke normalne uslove i budite ubeđeni da u normalnim uslovima opozicija će pobediti u Kragujevcu. Hvala. Ukoliko ima pitanje, izvolite. Imam pitanja za doktora Delića i za Slađanu Radisavljević. Može isto pitanje, pošto se od formiranja Skupštine privremeni organ ne bi trebalo da funkcioniše. Privremeni organ donosi određene odluke, kakav je vaš stav i šta će opozicija da uradi? Pa naravno, mi smo ukazivali upravo na tu činjenicu, smo sad pomenuli da su sve odluke koje je privremeni organ donosio, da kažemo u ovo vreme vakuma, su diskutabilne i sve te odluke koje su donete će biti na uvidu javnosti i mi ćemo te odluke preispitati. Tako da sve to što je doneto u ovom periodu će biti vrlo dobro provereno i moramo da vidimo tačno šta je u pitanju. Gospodine Sarić, isto pitanje za vas.
Iskreno, prvo da sagledate koje su sve odluke donete, naravno. Ovaj vakum koji 13. krajnji rok za formiranje, da kažem, za izbor gradonačelnika i članova gradskog veća, pogledate odluke koje su donete i napraviti i analizu. Naravno, ako su donete nezakonito, treba ih poništiti. Staviti vam pravnu snagu. Ukoliko nema više pitanja.